Evo, mi smo odmah hteli da ne gubimo vreme, da uvedemo naše sledeće goste i bavimo se, ja mislim, vrlo aktuelnom temom. Aktuelnom temom u tom smislu, da nekako svi želimo što pre da stignemo do idealnog stanja u kome želimo da sebe vidimo i kako želimo da procesuiramo naše zdravstveno stanje, da ponekad idemo pogrešnim putem, a imamo pravi, i tu nam je, ovde u našem okruženju, a nekako ne znamo kako da stignemo do njega. Jelena, da hoćeš da predstaviš naše goste? Da, sa nama je dr. Dejan Veličković, klinika Atlas, je li tako? I njegov pacijentkinja Katarina Popović. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, dobrodan. Da, kakva tema, odakle početi? Dejan je inače naš gledalac, pa je hteo odmah nešto. Slobodno me pitajte, Dejan, ono što ste hteli. To sam da pitam, da li smo utvrdili odakle Elon Musk? To ćemo sutra, kad dođe naš gost, to ćemo sutra, ali ozbiljno da ga pitamo. Mi inače poštujemo naše goste i verujemo da su oni stručni i da znaju šta pričaju. U tom smislu, upravo zato smo i vas pozvali da vidimo je li ovo što smo čitali u novinama danak na iskustvu, kad već možemo, znamo kako treba, a i možemo da znamo, a nećemo da se bavimo. Čitao sam u nekim novinama iz želje da nekako dođe što pre do željenog izgleda, postoje neke medicinske prečice i putevi, kako do toga. Neki koji su svoj spas potražili negde van granice naše zemlje su kobno završili u želji da izgledaju što bolje u ideji smanjivanja želuca, kako se to kaže. Da, da, da. Pa evo da vam kažem, taj problem nije tako jednostavan. Uvek ljudi pitaju da li je to moda i da li je to trend da ljudi danas teže tim instant rešenjima, da što brže dođe do željene kilaže i tako dalje. Međutim, ja ne bih rekao da je to trend. Gojaznost je bolest 21. veka i neki kažu novo pušenje. To je kad je bila ekspanzija pušenja 70-ih, 60-ih godina i kad je ogroman broj ljudi pušio, danas se to smanjuje svuda u svetu, kod nas nažalost ne. Gojaznost je novo pušenje, ogroman broj ljudi od toga pati. Pretpostavlja se da će do 2030. godine, dakle to je iza ugla za nekih 5-6 godina, čak 2/3 ljudi biti sa prekomernom težinom. A šta je to, da, kad ste već tu, kad počinje bolest zvana gojaznost? U kom procentu? Kad imate indeks telesne mase, sad to možda gledalci ne mogu da se računaju lako. Mi žene znamo. Da, preko 30, vi već spadate u gojazne, a preko 40 u morbidno gojazne, dakle da to je već ozbiljna stvar. Dakle, ogroman broj ljudi će od toga da pati, danas pati. Ima ogroman broj pacijenata koji, kada iscrpu sve mogućnosti za neko, da kažemo, konzervativno lečenje, bezbrojne dijete, lekovi, raznorazni, da li su to injekcije ili lekovi, onda bespomoćni dolaze kod nas da to reše. Sada, kad imate tako veliki broj i onda dođete do toga da cena neke usluge postane kriterijum, onda ljudi pribegavaju rizicima da idu u inostranstvo, da odu na 2-3 dana, da urade operaciju, da odmah sednu avion, vrate se kući i budu prepušteni manje više sami sebi i to može da se završi nekada i fatalno. Dakle, nije operacija jako bezbedna, naravno, dakle, jako, jako bezbedna danas kad rade ljudi koji to znaju i kad rade organizovane ekipe ljudi, ali kao i svakoj hirurgiji, uvek može nešto da krene po zlu i može da se desi neka komplikacija, onda je važno da budete blizu onoga ko je to radio i ko zna to da reši. To je laparoskopska operacija. Tako je, laparoskopski se radi, nemate rezove, ali iako nemate rezove, unutra je operacija jako ozbiljna i ako nešto krene po zlu, što je retko, ali može da se desi, dakle, bitno je da budete tu da neko to reši, a ne da ste 3000 km daleko. A šta u stvari uradite, izvini Boško, vi stavite kao neke pregrade, nisam to... Ne, pa tu postoji nekoliko tih operacija koje se radi za gojaznost, ova koja se najčešće spominje u javnosti je ta operacija smanjivanja želuca ili sliv gastrektomija, gde se želudac praktično suzi, smanji na jednu jako malu zapreminu, da ljudi ne mogu puno da jedu, i ima neko mnogo značajnije hormonsko dejstvo da nakon toga vi nemate te osjećaj gladi jako dugo vremena, nemate to opterećenje i da stalno mislite o hrani koja vam pomaže da u nekom razumnom periodu, to je neki godinu, godinu i po dana, dođete do neke idealne kilaže. Ako govorimo o morbidno gojaznim ljudima koji imaju 150, 180, 200 kilograma,
to za njih može da bude jedino rešenje. Da. Često se ova situacija i ideja da neko hoće sad, da, pa ću i vas da pitam, eto, zato što imamo priliku i sa vama da iskomuniciramo, podvodi pod pitanje samo estetike. Ne. I evo i sada, verovatno, naši gledalci, neki od njih će reći, pa kao bi mi samo to, da će da budu mrže, a to nije to. Ne. U stvari, pitanje. To je daleko od istine. Da vam kažem, to, ja se isto susrećem, to nema veze s estetikom. Dakle, prvo, mali broj ljudi dolazi na tu operaciju zbog estetike. Naravno, uvek estetika, da se mi ne lažemo, ljudi su takva biće i opterećenje i javnost i televizija, društvenih mreža u nekom idealnom izgledu. Da, to ima, ali uglavnom su to ljudi koji imaju ili mogu da imaju ozbiljne zdravstvene probleme. Dakle, statistike kažu da ljudi koji su morbidno gojazni imaju 10 ili više godina manji životni vek. Imaju mnogo problema u životu socijalnih, o kojima ljudi normalne težine ne mogu da zamisle. Dakle, i na kraju i psihološki. Naravno, dakle, prvo imate problem sa pokretljivošću, dakle, manje se kreću, onda upadate u krug, manje se krećete, dodate još kilaže, onda imate bolove u leđima, zglobovima, pa još dodate kilažu. Dakle, ulazite u taj krug, malo kretanje, povećanje kilaža, još manje kretanja, vrtite se i dođete do enormnih kilograma. Onda imate zbog povećane kilaže i slabije pokretljivosti probleme sa penjanjem u stepenice, voženjem automobila, ne možete da sednete, ne možete da odete kod stomatologa, kod većine stomatologa stolice nisu prilagođene za tako debele, odnosno debele, izvinite, za gojazne, pa ljudi imaju probleme i sa zubima, ne mogu da odu kod zubara, ne mogu putuju avionom, ne mogu vežu pertle, ne mogu da se kupaju. Znači, to su neki problemi koje ljudi normalne težine ne mogu da zamisle i kad osuđuju te ljude, ja uvek kažem, te ljude treba razumeti, ne osuđivati, ne stigmatizovati i najgore što možda im kažete, probuši kašiku. Da. To je najčešća stvar koja se kaže. Ovo je uputno i dobro zbog toga što često mi sve to svodimo samo na pitanje estetike. Apsolutno ne razmišljajući i zato je dobro što ste vi kod nas. Ja molim režiju da mi sada pusti one fotografije pacijenata koji su došli da reše svoj problem zbog kilaže koje su imali, a koje ih je onemogućavala da svoj kvalitet života dovedu na nivo onoga što je uputno za svakodnevni život. Ne samo za neke konformističke potrebe. Ovo je, Katarina, vaša slika. Tako. Koliko ste, dajte da se okrenemo, koliko ste imali kilograma pre... 133. Kako ste došli u tu situaciju da imate 133 kilograma? Eto, upravo što je docent Viličković rekao, jedno brzino kola, da se tako izrazim. To je ono dijete i onda to naše nestrpljenje. Kako mislite dijete? Ja od dijete skinem neke kilograma, kako ste vi došli da ste, šalim se? Pa nisam završila to naše nestrpljenje da za mjesec, dva hoćemo da rešimo nešto što smo rekli godinama ili godinu nabacivali kilograme, tako da i onda skinete 5, dodate 7, skinemo 7, dodamo 9 i to je tako, ne znam kako. Znam, potpuno vas razumem iz moje situacije sada, ali u kom trenutku, i to je jako bitno, jer i to treba, odlučujete se na ovaj korak. Ja često imam sa sobom neke ideje, ja bi sad to, međutim, ne dođem na taj nivo i nisam kad ste vi osjetili potrebu da to morate da rešite sa sobom na ovaj način? Da, iskreno, u početku, zna docent Veličković, ja sam bila protiv toga i mislim, bila sam protiv toga jer 20 godina radim na hirurgiji. Nešto. Imala sam neku drugu percepciju da se to radi iz nekih patoloških stanja kao po što se i radi po medicinska sestra. Da. Da. I da se upoznamo. U Atlas bolnici. U Atlas bolnici, tako da radeći tu, mogla sam da propratim, imala sam tu priliku i čast da propratim. Ja sam bio na testu zapravo. Ona je pratila prethodne da se uveri da je to bezbedno. Da, i tako je. Tako da u početku sam rekla, ma kakvi, nema šanse da ja to operišem želudac, ja sam kao hirurška sestra. Međutim, kažem vam, radeći tu, propratila skoro svakog pacijenta koji je docent Veličković operisao, vidjeli smo kako su prošli uz našu pomoć, da kažem, medicinara. To ćemo da pitamo doktora, hoću vas da pitam. Kao medicinska sestra, kvalitet života sa 130 kilograma i vaš svakodnevni uobičajeni postupak izgledao šta? Šta ste mogli, a šta niste mogli sa toliko kilo? Pa mogla sam da kažem, ajde, sve, ali otežano. Mislim, bila sam malo,
aktivnija u odnosu na ljudi koji imaju tu kilažu, ali je sve mnogo teže. Propratne stvari kada su bolesti u pitanju, koliko su se bile... Pa ja sam imala sreće da nisam, eto, ja kažem, to je sreće da nisam imala nikakvu propratnu bolest, ali je bilo bolovo s globovima, kičmi, kolenima, to je bilo svakodnevno, jer ipak naš posao je težak, mislim, svaki posao je težak. Da, radi na nogama, tako da. Ali jednostavno to su bili svakodnevni bolovi u krstima, kolenu, kuku, eto, to je ono nešto sa čim sam se, nisam imala hipertenziju, dijabetes, to su, eto, kažem vam, to su neke srećne okolnosti i onda moram da kažem i da pozdravim našeg doktora Lazara Pajević, inače vlasnik Atlas bolnice, koji me malo dao vetar u leđa i pogurao da to operišem. I ja sam onda počela da razmišljam. Nije bio taj korak tako brz, znači to je bilo nekih 6 mjeseci. Te 6 mjeseci. Jedno sam i doktor Veličković rekla, doktore, prestanite da me gledate ko pacijenta. Znao to onda, mislim, sad uz dužno poštovanje. Ali prošao je taj neki period gdje sam ja počela intenzivno da razmišljam o tome. Jednostavno se tako sklopile kockice, kažem, ljudi su me podržali, podržali su me, bilo je i onih koji ne podržavaju, da vam kažem, uvek će biti ono, nisi lud da ideš pod nož, izvinite, nisi pod nož, stavljaš zdravu nogu, nije to zdravlje, odmah kažem, to više nije zdravlje, koliko god ja bila zdrava, ne pila neke dodatne lekove, ali gojaznost nije zdravlje. I odlučujem se na to, kažem vam, imam ljude koji me podržavaju. Kada je to bilo, kada se to desilo? Operacija je bila pre 1,5 godina, a pre 2 godine je krenuo to moje razmišljanje i to je trajalo 6 mjeseci. Nas interesuje jer smo praktični ljudi. Posle toga što se desilo... Za 1,5 dana 65 kilograma manje. Eto, juu. To je, evo, to je... Doktore, da vas pitam nešto, ovo mi interesuje praktično. Cijela, cijela želuca. Vratite mi one slike želuca, to mi interesuje praktično. Šta se dešava i zašto je ta operacija, u stvari naš povod za ovaj razgovor je bio i zašto je ta operacija toliko jednostavna, sa druge strane toliko opasna. Čitali smo u novinama da neki koji su to radili na polju su imali i... Sve jedno, možete, slobodno kako se bolje osjeća. Da, ovo je druga jedna operacija koja spada, da kažem, u barijatrijski domen, odnosno u barijatrijsku hirurgiju, to je takozvani mini gastrični bajpas, to nije urađeno kaći, rađeno je smanjivanje želuca, ovo je, zašto su te opasne, mislim, opasne operacije, zašto mogu da se iskomplikuju nekad? Ovo što vidite, kako izgleda normalan želudac, ovog kruškolikog oblika i s prekidanom linijom, to je gde mi tim staplerima, uređajima praktično sečemo želudac, krojimo ga, kreiramo drugačiji, manji, vidite na slici desno da je taj sada ostatak želuca značajno manji. To je ovo. Ali to u stvari uopšte nije ta operacija. Tako je, tako je. Značajno manji i onda se i deo tankog creva kod ove operacije izbacuje iz procesa apsorpcije. Dakle, to je malo, da kažem, drastičnija operacija u odnosu na ovu koja je urađena kod Katarine. Ima još jedna da je to i klasični bypass, gde se još manje ostavi želudac i još više tankog creva izbaci. E, ovo je urađeno Katarini. Dakle, ostaje ovaj želudac sliv, od engleske reči sliv rukav ili obluka banane, koji je malo kapaciteta, nekih 130-140 ml. Ovaj deo želuca se, da kažem, otkloni i onda sa tako malim želucem, dakle, može malo da pojede i hormonski tako deluje da je oslobodi tog osjećaja gladi i tog opterećenja da moram da jedem i tako dalje. A psihička glad ostaje još neko vreme. To se značajno teže, da kažem, ljudi oslobode. To je ono što narodu kažu, oči su mi gladne. Kad vidim, jer vi dolazite iz jednog backgrounda gde ste to mnogo jeli i svakakvu hranu, da sad imate potpuno drugačiji život. Nemate osjećaj za glad ili... Nemate osjećaj za glad, da. To je hormonski, to je nastup neosjećaj. Tako je, hormonski, tako. I to nema nikakve veze s terapijom, to ima veze sa smanjenim volumenom. Sa smanjivanjem želuca, tako je, sa manjim volumenom i uklanjanjem tog želuca koji luči taj neki hormon gladi i načina kako hrana sada mnogo brže dolazi u tanko crevo. I ti hormoni se, da kažem, hormonski status se menja i onda se taj, poboljšava se glikoregulacija, dakle ljudi koji su imali dijabetes, melitus ili šećernu bolest tipa 2 mogu u najvećem broju slučajeva da se oslobode lekova i tako dalje. Ono što bih htio da pitam sada, a hoću samo da pitam da ne bi drugima dali ideju kome se ovo preporučuje i zašto je ovo dobro i za koga je dobro? Naravno, znači... Neko će steći utisak, sada ja imam 5 kilograma više, ja ću da se... Naravno da ne i to je, da vam kažem,
Ovo što ste rekli, pominjanje operacije u inostranstvu. Ima jedan zanimljiv članak koji je izašao na BBC-u na srpskom, da je britanski novinar, pošto je taj problem u Britaniji još više izraženiji, naravno, nego ovde, ali mi ubrzanim hodom stižemo. Ogroman broj ljudi iz Velike Britanije ide na operaciju u druge zemlje, i u osim u Britaniji, i u Turskoj, i tako dalje. Turska je najpopularnija. Turska je najpopularnija zato što je najniža cena. I čovek je pozvao 27 bolnica u Turskoj sa pitanjem da li biste pristali da uradite tu operaciju kod čoveka koji ima normalnu telesnu težinu. Od tih 27 bolnica, 6 je pristalo. Možete zamisliti. Znači, mislim da prvo lekari koji se time bave moraju da imaju jedan moralni i etički kodeks kome se to radi, a to je jasno definisano, da kažem, u svetu, udruženja koje se bavi gojaznošću. To su ljudi koji imaju indeks telesne mase preko 35. To ljudi, ako ne mogu da se računaju, recimo na kaćinu težinu, visinu, da recimo već sa 110 kg, 115 kg je bila kandidat. Ili recimo ako je neko visok 180, 190, ima 150, 160 kg, on već ulazi u kriterijum za operaciju. To ne znači da mora odmah da mu se radi operaciju, da je to jedino rešenje. Uvek se pacijentima savjetuje prvo konzervativno, dakle promena higijensko-dijetetskih navika, šta jede, kako se kreće, treniranje, vežbanje, tako da je što realno mali broj ljudi može da izdrži. Svako ko trenira, vidim da vi trenirate redovno, zna koliko je to teško. I zamislite neko ko treba da izgubi 60 kg i taj proces traje 2 godine, da mora da vodi računa šta jede, kako trenira 3 puta nedeljno, tako da je to mali broj ljudi može. Statistike kažu sa tim indeksom telesne mase 1 od 1000 to može da uradi sam. Dakle, ljudi su bespomoćni sa tom kilažom već uglavnom. Ili ako uz indeks telesne mase preko 35 ima i neku bolest koja se vezuje za gojaznost, to je ili pritisak ili šećerna bolest, dijabetes tipa 2. Ljudi često imaju problema sa spavanjem, to je takozvana sleep apnea, to su oni periodi bez disanja koje je strašno faktor rizika, jako opasno i za moždani udar i za infarkt. Tako da mi tom operacijom, ako je dobra indikacija kod ljudi kojima to treba da se uradi, sigurno produžavamo život i poboljšavamo kvalitet drastično. Znači, ne u domen kozmetike, nego u domen zdravlja, u domen poboljšanja kvaliteta života. Koliko je najviše imao? A ja sam operisao, neke su kolege možda i veće, ja sam operisao čovjek koji imao 240 kg. To je bilo najteži čovjek. A bio je visok koliko? Bio je visok 180. I izgubio potom? I on je još uvek u fazi mešavljenja, trenutno izgubio 100 kg, prošlo je 8 meseci od operacije 9. Da. Potpuno nadrealno. Doktore, da vas pitam, šta može u celoj situaciji da se iskomplikuje? I zašto se stvari komplikuju ako doktor nije blizu? Ili zašto doktor mora da bude blizu? Apsolutno ne impliciram da mora, nego se desi... Pazite, retko koja intervencija u hirurgiji postoji da je nula rizika. To je potpuno nemoguće. Čak i neke mnogo banalnije... Što mi kažemo, u hirurgiji sve može da krene naopako. Čak i potpuno, i to Kaća zna ko je hiruška sestra, od neke, da kažemo, idealne situacije može nešto da krene po zlu, jer čovek je komplikovan, naravno, i mnogo sistema. Kad vi praktično operacijom vršite neku agresiju na telo. I tu uvek može nešto da se desi. Kod ovih operacija, prvo imate pacijenta kao faktor rizika. Znači, ljudi, ja to obično kažem u nekim razgovorima, čovek koji ima 200 kg, on ne shvata u kakvom je riziku ako se njemu upali slepo crevo. Razumete, od jedne banalne operacije njegov rizik za komplikacije postaje jako veliki. Dakle, ljudi ne razmišljaju o tome, naravno, koji imaju mnogo kilograma. Što se tiče ove operacije, u nekom neposrednom toku koji traje prvih 7 do 10 dana, ono što može da se desi, to je krvarenje sovne šavne linije, što smo mi videli gde se želudac skrati. Dakle, zbog toga mora da bude pacijent na oku lekara i medicinskog osoblja, da se kontroliše krvna slika, njegovo stanje i tako dalje, što može da se reši ponovnom operacijom, zato mora da budete blizu. Može ta šavna linija da popusti, dakle da se nešto desi tehničke prirode, pa da se pogreši, pa da se ta šavna linija otvori, u tom slučaju se sadrže želuca, izliva u trbuh i tako dalje, zato morate da budete blizu. Može taj želudac da se uvrne. Ja vam govorim o svim teoretskim komplikacijama koje mogu da budu. One su jako retke, a mogu da se dese. Mogu da se dese tromboembolijske komplikacije. Da ljudi dobiju, jer je gojaznost faktor rizika i za trombozu, mogu dobiju trombozu dubokih vena nogu, a nakon toga plućnu emboliju.
Tako da... To u stvari zapravo kao posle svake operacije. Naravno, posle... Jedino ovo izgleda ljudi doživljavaju kao neku estetiku i kozmetiku, pa idu ranije kući. Jedino što su ovi ljudi kući, pod većim rizikom. Pa da, naravno, znači, gojaznost je kao rizik i za tromboembolijske komplikacije i za sve druge komplikacije. Mm-hmm. Dakle, u tom smislu vam govorim da su oni pod povećanim rizikom i ako operišu bilo šta drugo. Ja bih negde za pred kraj samo da kažemo ko su ljudi koji treba da razmišljaju o ovoj vrsti operacije. Pa, da vam kažem, to su ljudi koji se prvo, ako imaju visok BMI, ako imaju visok indeks telesne mase i imaju neku od ovih bolesti, koji su pokušavali nebrojeno puta, ovo što je pričala Kaća, smršam 5, dodam 7, smršam 7, dodam 15, i to traje godinama. Poznata računica, samo ne do toga. I ljudi još, ako uz to imaju i šećernu bolest tipa 2, insulinsku rezistenciju, ukoliko imaju probleme, obično ti ljudi kad dođu, vidite, ne hodaju normalno, boli koleno, otiče koleno, bole skočni zglobovi, leđa. Dakle, ukoliko su sve pokušali, nemaju izlaza, mogu da razmisle operaciju. Da. I ono što je ona rekla, to je fantastično. Obično ljudi u medijima kažu, evo, svi hrle zbog mode na operaciju. Ne, razmišljaju. Niko lako ne ide na tu operaciju, verujte mi. Ja inače radim na prvoj hiruškoj klinici u kliničkom centru gde se uglavnom bavim karcinomima jednjaka i želuca, tu imate, nemate izbor. I tu ljudi lakše donesu odluku. U gojaznosti ljudima se čini da imaju izbor. I oni pokušavaju s tim izborom neko vreme. To traje godinu dve. Evo, ona je lepo rekla, po mom nekom, da kažem, iskustvu, 6 mjeseci do godinu dana ljudi razmišljaju. Dođu kod nas na pregled, mi kažemo da treba da se operišete, onda on ode u kući, onda ukućeni. Ne, nemoj to da radiš, probuši kašiku, komšije, prijatelji, rođaci, nisi valjda lud da ideš pod nož, ono što je ona rekla. Mada i kažu, izvinite, kaže, zdravstvenim radnicima vama je lako, nije istina. Baš upravo najteže što znamo za te komplikacije. Zato sam ja bio na testu kod Katarine. Rekla je, sad može, vidim da si dobro. Prvi put razgovor rekao mi je, da li znaš šta je, kakva je operacija? Ja sam rekla, znam doktor, ja sam hiruška sestra. Da vam kažem, ja nešto kad pogledam ove dve fotografije, meni je jasno sad šta osjećate prema cijelom procesu u kome ste bili. Tako da nije lako uopšte medicinskim radnicima, upravo iz tog razloga, jer mi znamo šta može da se desi, ali moramo da imamo samosvest i samoodgovornost. Doktori odrade svoje, ja sam to i doktoru rekla, ne možete vi posle da pričate nama, pacijentima, koliko smemo da uzmemo, koliko je naš zalogaj, koliko je naš gutljaj vode, jer mi onda živimo sa tim novim želucem, novim organom. Čekajte, ja sam razumeo da nam se neće onda, da ne možemo. Neće, ali moramo da pijemo vodu, na primjer. Moramo, vodu moramo da pijemo. I onda tačno znamo koliki je gutljaj, a to ne može doktor da vam kaže, jer doktor ima normalan želudac, a mi imamo jednu trećinu. Znači, nije sve bez išta. Mora ipak nešto da se... Mora pacijent da bude taj koji je disciplinovan. To je i ne samo sa Kaćom, nego i sa drugima koji su laici. Pacijenti najbolje poznaju sebe. I to je, da kažem, i neki što mi iskustvo naučimo u hirurgiji, kad pacijent kaže da nešto ne valja, obično nešto ne valja. Znači, slušajte ljude, ona kaže, jao, nešto mi je ovde. Nikad to nemojte da uzimate zdravo za gotovo, uvek proverite. Zato je bitno da budete blizu hirurga. A kakav je osjećaj sada? Ajmo da kažemo, i ono lepo, ono zapravo najbolji deo priče, jel ovo sve delo je strašno? Kaži u kupovini, sa farmerkama, da, sad je ušla. I sad sam jutro jurila da kupim farmerke. 36, inače, 36 od 5-6 XL-a. 5-6 XL na 36, znači, tako na to bi bio S. Tako je, da. S. I šta se onda dešava pa ovde? Pa sreća, zadovoljstvo, ali pre svega zdravlje. Ja sam iskreno ušla u celu priču da sačuvam svoje zdravlje, jer sam vam rekla da pre toga nisam nikakvu terapiju pila, Bogu hvala što bi rekli, tako da eto, ostala sam srećna, zdrava, upućeni, prvo zdrava, druga žena. Pa nisu bili u početku, si bilo je razmišljenja, opet se vraćamo na tu temu. Kako će. A kako sada? To mene zanima. Sad je sve, sad super. Sve je super. Bito da sam ja zdrava, srećna, zadovoljna. Sad je zvezda na društvenim mrežama. I objavljuje fotografije. Da, da, da. I dobro, i konsultacije neki koji mogu. Ja stojim, kažem. Ono što hoću samo da pitam, kada razmišljam, a često puta nas i neki novci koji određujem prema tome, ne želim da kvalifikujem ništa, kada razmišljam o tome koliko je uputno razmišljati što jeftinije bilo gde, jer je ovo ipak neki proces koji... Pazite, nažalost, mi živimo tu gde živimo i finansijska situacija je takva kakva jeste, to ne možemo mi da promenimo. Ali nekako ja kažem, nije to, vi odlučujete nekako o svom životu i to vam je jedinstvena stvar koja se rešava jednom.
Nije to neko kupite košulju, majicu, pa vam se ne sviđa, pa ću da promenim. Znači, ovo je nešto što se radi o vama. Razmislite, ja razumem neke razlike u ceni koje su umerene i normalne. Ako imate neku operaciju koja ovde košta 5-6 hiljada eura, u Austriji 12, u Velikoj Britaniji 15 hiljada funti, a negde košta 2,5, ja ne znam kako da to komentarišem. Mislim, razumem. Znači, svako treba da odabere svoj rukav. Svoj rukav. Svoj rukav, koji nema cenu. Dakle, izaberite ljude po tome koliko rade, gde rade, njemu dajte poverenje i bit će sve u redu. Da. Ili imaš sekund samo za jedno seljačko pitanje? Ima, za to uvek imamo vremena. Inače, hoćemo da idemo u Los Angeles, čeka nas Jelena Mur, pa ćemo posle... Stvarno želu da širi ili je to sve ovdje u hormonima? Niste kod normalnih ljudi ili posle operacije? I jedno i drugo, mislim. Da li ovo može ikada da se može i da li sam ja kao širila svoje želodce ili to... Ne, to je, da kažem, neka urbana legenda. Znači, ne postoji neka korelacija između veličine osobe i veličine želuca, svi mi... Ne, nego ona razmišlja u prilog tome kao kad jedemo. Pa mi je želudac veliki. Nemoj toliko da jedeš ako dugotrajno mnogo jedeš, proširit će ti se želudac ako... Ne, to nije istina. Puno, hvala, mogu to napismeno da ne sam uzeti isečak. Hvala vam puno. Nema na čemu. Ja sam sigurna da te farmerke stoje par excellence, ali nisu ni bitne farmerke, bitno je zdravlje. To ovde hoćemo da kažemo i zato ste nam bili dobri sagovornici sa idejom da, o stvari... Da, ne možete, šalim se. da pomenimo i zahvalimo se timu isto, znači anesteziju koja je jako bitna. Tako je. To su ljudi koji, što kažem ja, u senci, ali jako bitni, koji se trude da mi lepo spavamo, da nas ništa ne boli posle operacije i sve kolege koje proprate sav postoperativni tog do našeg odlaska. I mi pozivamo našu režiju, to tako treba u svakom poslu. Hvala vam puno. Nadam se da smo bili dobro društvo. Sljedeći put možda i iskusnija pitanja o ovoj temi. Ovoga puta smo samo hteli da predupredimo one tekstove akutnih situacija, ljudi koji to rade neodgovorni ili na način na koji misle da možda ovde se ne može, a mogu da se informišu i mnogo bolje da se pobrinu o svom zdravlju, ako je zdravlje u pitanju. Hvala vam puno. Naravno. Hvala vam.